Ти нічого не розумієш, зато поставку Йоффа. Ніхто вот так кушала, не покинула і другу цікавицю. І вона відтався в городі до кучі армії на кухоньці. Та ми тут саме це вишуя. Ото, значить, купіна, де ти біла в кінці лопатки. Да, та то біла. But don't.
li je moguće drevna kraljica lepote sinoć na bilu moja, na balu bila moja jedina dobra kći, moja dobra pepelina. O, lepa moja lipa, da ti je mogaš da stojiš tu bez lebe sitnada. Ako to neko primeti, ja ću biti vidjela za to. Kraljica, ti još voliš. Gle, pa ta slika govori. Žutem oku. Ta slika je jedno pravo malo čudo. O, kako sam sretna, o, kako sam sretna. Čer moja mila, sakri se, brzo. Jesu li vam se smanjile noge, čeri moje lijepi? Ukrutile su se, mama. Prskna se u krvene kao mladi krokrići, oj. Vi nemojte pre mladim klinčem i carim da se mrštite, penjete i smokite. Nego samo vi ću to mladi. Kako, pepelite, ona ne mora ovako da se muči. Gde je sada i taj ljudi mi tata, jedna čekam da ga se otaratim. Tata! Molim vas te! Zatri dati sebe pezu pod to, da se pristavilo da stara u naš kući kad ugleda njene dronjke. Hoću vam se sve ću čistiti, samo da se dubina prije rodo da ko bajara. Šta to na kraju rekao, tatice? Ma rekao sam, mamice, da se sve više nego sigurno. Da ne primjećeš da drano vjetra pretražujem dana nema i skuplja ko zna čije stare slike kao naše prednje. Neće ga ništa više, sakrivaj pepeliku. Dođi čerpe, ti sakrivaj. Da, tata, sve što ti kažeš. Evo i dolazi, mamice. Ko to tatice? Car, evo. Tražite lepu, ne znam, koja je sinoć na dvorišku blato i lepu cipelcu, onda se došli na pravo mesto. Marija, da sam vam ja već rekla vaše veličanstvo, da je to ona. Sjetio sam se zaista, ali izgospod se rodo, sjećam se. Aha, generale. Ostali ste mi draga davno, u divnom sečanju čalju i svoje i po nam plesu se rodo. I meni, gospod se rodo, a ja vam... Aha, generale. Čuješ li me, sine, evo tvoje neznake koja te opila. Čuješ li me, sine, šta ti ja pričam i se opet oblačima. Sine! Molim, tata. Našli me tvoje neznake koja te opila. A evo i liga na višavnik i mnogo čuvenih predaka. Nisam akrko. Pa jesam li vam ja sve to vaše veličanstvo. Već rekao. Kažiš ti, sine? Ništa, tata, ti znaš, ali ja ću ništa reći prije nego što gospodica proba ovu banjici. Ali ja i bez probe vidim da je ova cipelka gospodici Pepini tama. Ko možda? Eto, sine, ješ mi zadovoljno. Beš, kao se li vega? Pa te, glade. Eto, sine, pronašli smo to i ne znam kako ja te opila, srećom. A do sada li je to čaganje po gradu? Ruku na srce, sine, ti mnogo tražiš, prosim projevaš. Da kažeš? Ništa, tata, ti znaš da nijesi ništa reći prije nego što gospodica proba u banjici to. Ja samo rekomski notrat, ima ga reće uvo, pa će ovoj gospodici Pepini cijela noga bez pete staću ovu cipelcu. Šta mislite? Da ne mislimo za to malo. Slažem se, a šta se, molim vas, prošterite gospođu nogu van cipos. I ako uporno budete kog šava, da veliku nogu stavite u malu cipos. Cipos će se pršiti, a gospođu će dobiti žuljera. Joj!